Za vas koji ne znate, u ovom videu sam dobio svoj prvi special skin, a to je ovaj skin ovde i bio sam jako srećan. Također sam dobio još neke legendary skinove kao što su ovaj ovde i ovaj ovde. I ljudi moji, u današnjem videu želim da testiram svoju sreću sa special skinom u Stumble Guysu. Danas ljudi moji igram i želim da pobedim. Kao što vidite, imam samo jednu krunu, što znači da sam najveća nubara koja ikad postoji. Kad pitam vas koliko vi imate kruna, vi kažete 50, 100, 500, a ja bukvalno, ljudi moji, ne sam ni da izgovorim, ali da, imam jednu krunu, tako da moj cilj za danas je barem da skupim dve krune, ako ne dve, onda brate, mislim dve, da skupim da ih imam tri, ako ne skupim tri, onda da skupim barem još jednu, da imam dve, tako da ljudi moji, idemo odmah sa ovim videom. Obavezno lajkujte video zato što tako mi donosite energy, tako mi donosite energy koja mi treba da pobedim i pobedit ću. Zato što sada ću biti fokusiran i to je to. Ok, imamo prvu rundu spin go round. Ok, znači ljudi moji, rekao sam u ovom videu, bukvalno je cilj samo da pobedim, ništa. Joj, evo su ćurke, gde ste ćurke moje, ćurke, ja obožavam ćurke ljudi moji. Ok, idemo, idemo. Idemo, ljudi moji, idemo, idemo, wow, wow, wow. Ajde, beži bre tamo, čurko jedna, brate, vidi što se gura ova prokleta čurka, vidi. Aj, beži bre tamo, mrš, mrš tamo, čurko. Pazi, čurka što se gura, molim vas, jeste vidjeli? Jeste vidjeli vi, molim vas, čurku koja se gura? Znači, my god, mrš, mrš tamo, bre, nećete me sad uznemiravati kada sam bukvalno odlučan da pobedim. Sada nema uznemiravanja, sada bukvalno uznemiravanja nema. Čekaj, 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 okej, idemo ovde, idemo ovde. Ok, to je to, idemo sada ovde, ok, idemo ovde, idemo ovde, skočimo ovde i evo ga, uspjeli smo. Prva runda je naša. Ok, ljudi moji, vidjeli ste kako sam bio smiren, staložen i to je to. Tako da samo me malo nerviraju ove ćurke, iskreno. Znači, kad će da sklone ove ćurke? Nerviraju me već. Bile su slatke prvi put, sad su postale iritantne. Sljedeća mapa je Floor Flip, ok, ajde. Idemo floor flip, ok, sada može da pređe osmoro, ok, ok, znači nemoj me, brate, ok, idemo, idemo polako, idemo polako, mislim ne polako, ne mogu mnogo polako, zato što ću da izgubim, tako da ne idemo sad mnogo, mnogo polako, ali idemo onako, znači bez stresiranja. Ljudi moji, da li ste vi nekad pobedili? Ne! Ljudi moji, ne moram da vam objašnjavam, ne moram ništa da vam objašnjavam, ništa, ništa. Ja sam kriv, ljudi moji, nisam se prebacio na telefon preko kojeg mi radi internet bolje. Znači, ovo je nešto do mog kućnog interneta, kad god igram igrice, meni pukne internet. Tako da sad sam se, ljudi moji, prebacio na telefon i koristim internet telefona, to jest mog internet provajdera za telefon, kako god se zove. Tako da sad bi trebalo sve da ide dobro, ljudi moji. Tako da idemo ponovo, to nije trebalo da se desi. Sigurno bi bila moja pobeda, ljudi moji, da nije pukao internet. Ali dobro, kako god, imamo sada opet šansu, tako da ovu šansu neću, ljudi moji, propustiti, sigurno, čekaj, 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 sad, ne, okej, stani, okej, bravo, je, dobro je, bare me nisu vratili skroz na, okej, oh my god, okej. Uspjeli smo. Sad, ljudi moji, ne trebam da brinem o tome da li će mi pući internet, zato što znam da mi sad neće pući internet. Sada samo trebam da budem skroz fokusiran da pobedim. Zato što stvarno želim da pobedim. Brate, ne bi, stvarno bi bilo jako glupo da ne pobedim. Znači, brate, nije toliko teško pobediti u Stumble Guys, nije. Potrebno je, ljudi moji, samo da budete fokusirani i to je to. Ok, sada imamo Over and Under. Jo, koja je ovo mapa, brate? Oh my god, zašto mi dajete? Sad ste našli da mi dajete ove mape koje prvi put u životu vidim. Sad. Mogli ste pre da mi dajete, kada nisam hteo da pobedim. Sad, brate, želim da pobedim i sad mi dajete ove mape. Jo, šta je ovo? Jo, bože. Okej. Idemo. Au, što se gurate? A, to su ćurke. Nisam skontao. Jao je, proklete ćurke. Ajde, bre, sad još i ćurke su tu, ljudi moji. Sad su još i ćurke tu došle. Znači, sad imamo i ćurke i ovde. Katastrofa. Okej, evo ga. Okej, ajde, idemo. Oh my god. Ne, marš od mene, proklete bile ćurke jedne. Ajde. Uje. Okej, ajde. Šta se desilo? Oh my god.
Oh my god, ja sam pao kroz ono, jeste videli? Ajde, brate, izgubi! Ne! Izgubit ću! Ja, ubit ću se! Ubit ću se! Čekaj, čekaj! Ajde, ajde, stani, ajde, sad, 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 okej, okay, okej, okay, a, okej, okay, okej, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, okej, okay, Idemo, ljudi moji, ovo je moja posljednja mapa, posljednja runda, treća runda, tako da idemo, šta je ovo? Lava Land! Joj, jesam ja dobar ovdje? Joj, ne sjećam se. Ajde, ajdemo, ajde, polako, ajde. Ajde, idemo, ajde, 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 okej, okej, to je bilo padanje samo tako, okej, okay. Dobro, okej, okay, okej, okay, čekaj, ajde, idemo ovamo, dobro, ajde tako, ajde ovamo, dobro, okej, okay, ajde ovamo, dobro, bravo, bravo, ajde idemo ovamo, dobro, okej, okay, okej, okay, ajde, ajde ovamo, ajde ovamo, to, bravo, bravo, Jovane, bravo, ajde idemo ovamo, dobro, okej, okay, joj, joj, kako se plašim, joj, kako se plašim, ljudi moji, kako se ja plašim, jao Bože, ruke su mi znojave, ljudi moji, ruke su mi jako znojave, čekaj, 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 ajde idemo ovamo, a, ne! Oh my god, nisam pao. Ok, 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 čekaj. Ne, sad ću da padnem. E. Ok, ništa. Ništa, ljudi moji, bile su mi znojave ruke, šta da radim. Znači, uzbudio sam se kao brate da sam našao lisicu i da imam za kućnog ljubimca, bukvalno. Tako da, nisam uspao, ljudi moji, idemo ponovo. Gledaj sad, nemoj sad i ovdje da padam, brate, znači nemoj sad, sad me uhvatila ta ljudi moji nesreće gdje sam ja nervozan i sada, brate, sad ništa mi neće ići dobro, da vam ja kažem, ok, sada se ovo okreće, tako da idemo ovamo, idemo ovamo, idemo, joj, idemo ovamo, ok, idemo ovamo, ajde skoči ovamo, bravo, ok, ajde sad idemo ovamo, joj, brate, joj, proklet bio, joj, polomit ću iPhone, ljudi moji, polomit ću ga, verujte mi, znači džabe sve, džabe što košte puno kad ću ga ja polomiti, džabe, polomit ću te, okej, neću da ga polomim, čekaj, ajde, vamo, vamo, idemo vamo, okej, joj, brate, marš, marš tamo više, brate, ajde, idemo. Okej, okay, uspio sam. Okej, okay, sada imamo Block Dash, dobro, ovdje. E, iskreno, ja sam u ovoj rundi dobio svoju krunu, da znate. Prva kruna, ako ste gledali video, prva kruna mi je bila na ovoj mapi. E, tako da, Eto, toliko o tome. Znate šta ja mislim? Da ja neću uspjeti, ljudi moji, ni ovog puta da dobijem krunu, nema šanse, ovo uopšte ne ide, ovo ne ide, ljudi moji, ne ide, ne mogu, ljudi moji, nervozan sam ko ris i sad ne mogu, i to je to, vidi ovi što skakuću kao neke kokoške, joj, okej, beži, nemoj me udariti, brate, sa tom kuglom, nemoj me dirati sad kad sam besan, znači nemoj me sad dirati, okej, preći ću, dobro je, okej, ajde, ne, ni slučajno da nisi pao van mape, znači ni slučajno, moji, ako sad ne pobedim, roknuću se, majke mi. Znači, sad ako mi neko uzme moje mesto, roknuću se. Okej, neće uzeti, dobro je, okej. Uvidi, ova ima special skin. E, imamo dvoje koji imaju special skin. Ovaj plavi i ja. Ljubičasti. Ja ću da pobedim ovog puta, imam neki osjećaj da ću da pobedim. Okej, koja je ova mapa? Over and under. Joj, nemoj, opet ovu prokletu mapu, brate, gde me nađe sa ovim mapama? Joj, vidi šta radim, vidi, joj bože. Okej, idemo, okej, ajde, joj, gotov sam, šta radim, zašto nisam samo otišao ovdje? Joj, vidi, joj, o, ljudi moji, lele majko, ovo nema nigde. Ovo, vidi sad i kokoške, ove čurke me guraju. Izgubit ću. Nema šanse, ljudi moji, ja ne mogu da verujem, ali majke mi ne mogu da verujem. Ovo nema nigde, čekaj, ajde, bravo, ajde, tako, guraj me, tako, ajde, idemo vamo, ajde, guraj me ovdje, bravo, okej, ajde, idemo dalje, ajde, već je dvoje prešlo, ne! E, nećete, boga mi, ja ću biti taj koji će... Joj, ajde bre, u tri lepe, brate, koliko ti treba, vidi ovo. Evo, gotovo, izgubit ću, evo, ne. Opet sam izgubio, ne mogu da verujem.
Au, sunce ti tvoje, brate, ovo nema nigde, ovo nema nigde. Ljudi moji, pobedio sam! Oh my god, ljudi moji! Oh my god, pravi Kings je pobedio! Oh my god, ljudi moji, pobedio sam, kruna je moja, uspeo sam, ljudi moji, uspeo sam, oh moj bože, na kraju nisam odustao, ljudi moji, i uspeo sam. Bio sam potpuno siguran, mislim nisam bio potpuno siguran, skroz sam, ljudi moji, čutao, joj, ne mogu da verujem, oh my god. Ja idem, da se odmorim, ne mogu više. Ćao ljudi moji.